Stara godina ga ostavame za sebe. Vonova vljezame se nada da će bude pubava i porad. Na početak vonova godina vi donesuje me jedna priča koja je dosta neobičajna za žene od gora, ali je mnogo ubava i pozitivna, za koje verujeme da će biti urnek za mnogo druge. U narednoj minuti ostanite sa nas i same procenite etake. Počinje emisija Svetlo gore. Ženeva naša zajednica uvek imalje goljem značaj. Oni bile stupovo kuća, boravilje deca, čuvalje starci, raspravalje imanja, mreške, ali i svadbe. Pa možda najviše baš oni začuvalje i goranske adeti. I nama nad nije stajano da ti je ne zabrajme. Jedna od naše žene koja se ponazveli da je Goranka je primjer za sve ojaš rekome. Iako je nečija čerka, majka i žena, iako živuje dalje kod gora, sebe dala zadatak da na platnostaj tijaš opamti od goranska svadba, goranske adeti, rua, od život dvogora. Tijaš ga raduje i raželuje. Ova je žena je Šasina Suljemani, soroda je od Kukaljane, a porasla u Beograd. Svoj talent za crtanje, za slikanje go pokazala još kroz osnovno školujene. Omužena je Bomljike, a preko 20 godine su familije živuje vo Nemačka. Iako velje da nikad ne se školuala za slikara, nezin talent kažu je mnogo pujići. A ona će ni kaže kako počnalo sve. Evo, tija vreme je još bilo komunističko vreme. Jako lagaljevo djeca što imaju talent. Mene ekstra, znači, sam imala likovna sekcija, grad Beograd u tija vreme sve mi je obezbeđao za slikanje i bloko i tempere. Mastavnica skoro jako često imale i izložbe slikane samo za mene, znači, cela Savezna Republika Jugoslavija bivša, znači, tako je nalazile neke talenti koje je mlađe. To deca i dosta nagrade imam i diplome od toga period. Još u osnovna škola kad sam bila. A se sjećate koja je bila vaša prva slika na tije takmičenja? Na prva slika bila, znači, znam da bila tema narkomanija i nikotinizam, znači protiv tije pošasti. I tu sam naslikala jednog portret narkomana. I tu sam dobila prva moja nagrada sa diploma i sa slika. Kao jel... nagrada meni i od drugih umetnika slika mene. A jel toga ste nastavili pod takmičenje i ste nastavili da slikate? Kane, ali nikad ne sam se školovala, znači nisam školovani slikar. Tija mene mi je hobi, golema ljubav, slikanje i sve što se tiče take umetnosti, ja volim take lepe stvari. I su ruke što se rade, da ide kupaži. Sve što se rabota somerak je pristalo izrabotano. Iako bilje i teške ratne vremena, ka ne mogla da napreduje, su goljema podrška od porodica i kasnije od muža i deca nastavila da rabota tješo najviše volji, samo za merak svoj. Jedna anegdota, mati mi brala, znači, o Beograd, od stan će mi donese sećenja, će mi ga staviti u vazu da ga slikam. I ekstra, baš samo ja da bi gdje nastikala suncokret i eto ti ja mi je ostanalo. So, koji je motivi i so koja tehnika ste rabatelje na početak? Priroda su tempera sam radila. I to često, no eto tako, cveće, možda nekoj kući, što je znam, ali u tija vreme bilo jako loše vreme, da ne spominjem se da ne analizujem neke teme. Raka bih, kabilje sankcije i to je jako bilo teško da postigneš nešto. Ne možeš do farbe da doješ, uljane farbe jako bile nedostižne od tja vreme u Beogradu se zima je. Kasnije, te kad sam 98. godine kad sam otišla za Berlin, e, tu je sam počela da radim sa uljane boje i drugačije mi je izgledalo, znači sve kompletno sam imala, znači, perspektiva i podrška, imam porodice, pogotovo od muža i
onda sam mogla da iskažem nešto svoje, jer ja volim da radim. Zašto se vaše, da rečem, najljubave slike su motivi od gora, su ruo, su adeti naše, su svadba goranska? Pa, jednostavno da se ne zabroji tradicija, da mlađe generacije da znaje što ostavame nije, ka bilo napre, jer kad ni ide vreme, jedno vreme više, evo, da se ne zabroji nošnja koja nije, što je žrta baš marama, što je skutača, što je tupan, jer sve svadbe se a što diđa je malo po malo, kad boš zaborava je tija starinsko, anterija, znači tija, da se održi tradicija, da mlade se inspiriše, da jednostavno da ima hrabrost, da istraje, da pokaže svoj talenat, da ne sestrame, znači koji god ima talenat za bilo što, za muzika, za slikanje, znači nije postare, treba samo da ga inspirišemo, da se pokaže i da vide ponosno što se goranci. Često vidimo na vaše slike i deo od gora, na Koritnika, na koje plajne, polja naše. Na Koritnik mene nije, ne dočekuje kad uđa me i ne ispraća kad ide me od gora. Mene mi je toliko jednostavno taj plajna kad će ga vidim, stavno mi se žela. Prvo što vidi me je Koritnik kad liza me ovo gore. A i kad ide me, toliko mi je emotivno, ti ja ne znam. Se raduje me kad liza me, kad go vidi me Koritnika, žela me kad go gleda me i kad ide me od gore. Iz otidova naše votuđina, a gora vo srce ga zelja. Iako prazna, pred oči njine sve pristala sedi. Noseti je na tuga goljema, za svoje stare šostelje, za nekoje davnošne vremena, koje ga još pamtet, ka što ni reče šasina. Najviše sam vrzana za starca što nosi seno od zima. Zašto? Na ramenja. Pa ne znam, eto ti je ta goranska muka, a od druga strana nekako u tija vreme možda bili goranci posiromašne, a nekako posrećne bilje. Pujići rabota imalje, a nekako posrećne bilje se znalo da se poštuje pusta čujek, se znalo, znači, kenije mesto. I eto da, i napre imati mi kažuala, surujnja i dalje, žnjelje. Znači, uvek ruo nosilje goransko. Oni se tijaš, od ne trebe me da ga zabrojme starci, starice, postare žene. E se, ali nekako, sve više se odlučujem, imam vo glava, da počnem da slikam i ta malo starija generacija. Da se znaje, da ne ga zabrojme. Ni majke, ni babovci. Moje zadovoljstvo košta dosta. Od sam pribor, platna, uljane boje koje se sušet i pojen mjesec. Treba puno vreme da se naslikaje detalji i ne sme da se greši. Zatije je cijena goljama koja se meri su emotivna vrednost. Ja nešto i ne prihvatam takve, često nije prodaju, jer odmah gledam na kvastrnak i će mi završi slika. To sam emotivno vezana za svaka slika svoja, jer su srce ga radi. Svakam nešto jednostavno lijepo da mi vide. I baš svaka slika, dosta pažnje gdje posvećujem. Ima je ljudi što ne sataju zapravo koliko vreme mene mi oduzima tija. Ja olako go svata je da te rabota kao i svaka druga. Da li će nas prižnješti ili će istka, što je rabota kao i svaka druga. Jako puno vreme se posvećuje, još plus puno i materijal ide, je dosta boje. Po slike koristim nekako žive boje, da mi bide jasne slike, volim takve. I takve doživljavam eto gore od goranke, a ima popristalje žene ili dejke. Eto i muži jednostavno, toliko i vredne i poštene. Eto, kroz ti ja sakam da ostajem nešto nekoj peča tvoja vreme, da znaje šo bilo i da poštuje vrednosti goranske. A imate neki broj od slike, koliko slike do sve ste naslikali? Pretežno su motivi od gora. Pa ja mislim preko 80 slike, samo su goranske motivi. Imam i drugi neke što sam slikovala, većinom priroda, ali
Vasogoranske motivi oko 80 i više. Za nezine slike možda ste čuli najviše kabilje humanitarne akcije, kako bi pomognala i podržala svoje slike ga stavala na licitacija, a pare od prodaja i dalje za pomoć. I velji da uvijek bi se uključila vo takva akcija. Može da reći da uspev to je što je priznat vo svoja zajednica, među svoja ljudi, kad se i druge ponoset so njen uspeh. Pa su slike koje gi ostana ljekenja možda napravi i jedna izložba vo gora. Pa bi bilo lepo najviše zbog mlađe generacije. Jer ima je puno deca koje se jako talentovane. Koji vidim i na Facebook da rade, da slikaje. Njim gim treba neka potpora da zne da ima budućnost za tija što saka je da raditi što bi im se sviđa. Jako bi mi bilo drago zbog gora, zbog Goranci, da vidje što rabotam ja. Drugačije se slike kad je gledaš na Facebook ili preko aparat ili takve neke slike što se slikane pa tekla da ga vidiš. Drugi osjećaj ti kad ga gledaš uživo. Drugačije je. Iako naše žene od uvek bilje stup vo kuća, napre najđalje vreme za svakogo i za sve, a za sebe ne moglje, a možda i negim davalje. U sadašnje vreme žena je považna kako za kuća, tako i za zajednica, jer dobila sloboda da se školuje, da doprinosi, da radi i da pokaže tije što znoje. To je jako bitna podrška porodice. Ako žena nema podrška kao ja što ga imam, ja ga imam i od muža i od svoje sine, imam ta podrška. Ali da žena mora da istraje, za sve može da najde vreme ako stvarno saka nešto da radi u životu. Ako stvarno ima ljubav prema nečemu, kao ja što imam ljubav prema slikanju. I ne treba da odustaje, jer na toj način ona pokazuje loš primjer mlađoj generaciji. Znači, krenala nešto da radi jako lepo, ali je to nemala podrške i prestanala. Ne, trebaš da istraješ i vo padoj. I vo uspeh, uvek žena treba, ne znam kako da ti objasnim, nije baš nekoga bilo vo drugi plan da je žena. Žena je nekako svega, ne treba naravno da bidete ispred muži, ali većinom i dosta ima je podrška od muža i od deca. Dunja otišla daljeko. Deneska svaki roditelj gleda da mu dete uspe vo život. Nekoga ti je bilo za muško, a deneska se barabar, bilo dejće, bilo dete. Dalje ka zajednica ili ka pojedinci, treba da se podrže dvakve ljudi, da im se dade pažnja, da se napravi neko izložba, neko skup, da im se prizna ti je što rabotajet. Jer oja je jedan primer, a u svaku sfera imame dobre urneci, kako muške, tako i ženske. Priča koja ga uvažena Šasina podeljala su svi nas je samo jedna od mnogo uspešne lične priče vo naša zajednica. Na sreća naša, još mnogo se ovakve ljudi za urnak. Zatija naše priznate i uspešne ljudi vo prosveta, vo zdravstvo, vo sport, vo napišane knjige i sve druge bevikam da se otvorite za naša emisija, da učinime mu obet i zajedno zabelježime i vaše priče koje će ostanet ka svjedočanstvo za Goranska zajednica. Ste gledali emisija Svetlo gore. Ostanite su zdravije.